Dobroveče, poštovani gledaoci televizije Golija. Večeras gosti u našem studiju su Dragomir Lazović, vlasnik i direktor firme Matisse Group i Miroslav Popović, direktor Zavoda za anemiju. Tema naša večerašnja baziraće se prevashodno na privrednom ambijentu u našem gradu, ali pre nego što otvorimo tu centralnu temu, ja ću da iskoristim priliku da gospodinu Lazoviću čestitam i istorijski uspeh kluba kada je reč o futbalu. Javor Matisse juče uspeo je da ostvari plasman u finale kupa koji će igrati sa Partizanom 11. maja. Kažem, to je zaista istorijski uspeh. Čestitam vam i možda da iskoristim ovu priliku da kažemo koliko je važno da taj sportski ambijent bude kako treba da bi se stiglo do ovakvih uspeha. Pozdrav svih gledalcima, hvala puno. Zaista ostvarili smo nešto što ni u snu nismo očekivali, a to je ispisana juče jedna istorija fudbala, istorija sporta u našem gradu. Jako sam ponosan na kompletnu upravu i igrače fudbalskog kluba Javor. Onako, po prvi put mi je negde srce na mestu da smo došli do onoga što nam je, da kažemo, vekovna, već može se reći, želja. Mislim da će to jako, jako u budućnosti popularisati, znači, sport u gradu. Što se tiče samog fudbala, on je već 20 godina u ovom gradu na vrhuncu i nadam se da će, ukoliko se neke stvari promene u budućnosti, a koliko vidim i ova emisija je u oči izbora, da će još popraviti ono što se zove sportski ambijent u našem gradu. Rekli smo da bi sport bio uspešan, nije samo dovoljno voleti ga i pričati o njemu. Postoje tu mnogo ulaganja, postoji tu i dosta vremena koje treba da se posveti da bi to funkcionisalo po principu jedne uspešne firme. Jako ste u pravu, odnosno potpuno ste se u pravu, znači potpuno je neverovatan, znači ne samo uspeh Javora, nego neverovatan je sport u ovom gradu, s obzirom da je jako poznat u našoj javnosti, da mi imamo jedan domen neverovatnog razilaženja, znači sa lokalnim samoupravama i da bukvalnom smislu sport u ovom gradu se malte ne već 20 godina finansira jednim vizionarstvom, jednim ljubavlju prema gradu i ljubavlju onih ljudi koji zaista istinski vole ovaj grad. Prosto mi je i neverovatno, znači, apsolutno neverovatno do kojih granica je naš sad sport u ovom gradu došao, s obzirom da konekciju sa opštinom ne da nemamo, nego malte ne možemo i reći da smo u svom ovom periodu, prethodnom periodu imali jako, jako puno i opstrukcija oko finansiranja sporta, tako da u skladu sa tim još je ovaj uspjeh dragoceniji. Ja bih i ne bi iskoristio ovu govornicu za nešto što možda ne treba da kažem u ovom trenutku, ali mi smo kao fudbalski klub i ja lično dobili preko 5.000 čestitki iz zemlje, iz inostranstva, a nažalost ono što od koga nismo dobili apsolutno od opštinske strukture, što je pogubno, znači za grad, već to odlazi u neku drugu dimenziju koju ne bih teo da komentarišem, ali jasno se iz toga vidi da se stvaraju neki, da kažemo, gangovi, klanovi protivu i navijača i svih sportskih radnika i sportista i uprava klubova. Kada govorimo o Ivanjici i o fudbalskom klubu Javor, uz recimo uspehe koje je imala i naša atletičarka Ana Subotić i drugi klubovi, to je u stvari jedna svojevrsna promocija samog grada. Koliko znači Ivanjici kada recimo Javor Matisse ostvari taj istorijski uspeh? Pa ja ne bih ponavljao, znači po anketama, znači najkompetentnijih, znači istraživačkih foruma i ustanova, znači Ivanjica kao grad ima mnogo veći, odnosno brend Ivanjice, Javor kao brend Ivanjice, na primjer u ovom trenutku, mnogo veći nego naši što je brend kompanije Matisse. Javor je, fudbalski klub Javor je klub koji postoji 104 godine i definitivno je, znači, zaštitni znak, zaštita grb, znači, grada, i mislim da ovaj grad treba bude apsolutno preponosan na sve što smo uradili, ne samo zbog ovog rezultata, nego i prethodnog perioda rada koji traje već 20 godina, koliko sam ja u klubu. U tih 20 godina, svakoj godini mi imamo po 500 dece, u tom periodu smo izgradili pomoćni teren sobstvenim sredstvima, izgradili smo tribine sobstvenim sredstvima, stvorili kompletnu infrastrukturu na stadionu sobstvenim sredstvima i na kraju uradili
donaciju, dobili smo donaciju od 250.000 eura od Fudbal Saveza Srbije i skupili 200.000 eura još novca iz privatnog sektora, izgradili stubove i reflektore i stvorili uslove se takmičemo u Premier Ligi, a participacija opštine u okviru te celokupne investicije je bila na nivou 8,5%. I to nije jedina stvar gde imamo lošu konekciju sa opštinom, već i ta da smo, nažalost, imali takve probleme sa izgradnjom toga da nismo mogli da dobijemo papire i sve, znači, odnosno, bili smo ih dobili pa su poništene. Opština čak nije uspjela ni ono što je njena nadležnost da nam obezbedi potrebnu dokumentaciju, zbog čega sam ja kao predsjednik fudbalskog kluba Javor dobio krivičnu prijavu i krivično odgovaram za donaciju od 500.000 eura. To su ti apsurdi koji nas prate već 20 godina i ja zaista ovom prilikom pozivam sve trezvene i pametne ljude da svoju politiku, pre svega u glavi, okrenu, jer u svakoj toj priči može biti samo jedan pomak, a to je pozitivna atmosfera koja je ovom gradu i tekako potrebna. Hvala puno. Gospodine Popoviću, pričamo o tome koliko je važno da bi se jedna institucija poput Zavoda za anemiju dalje razvijala i da bi donosila pozitivne rezultate u ovom jako teškom vremenu, koliko je važno ostvariti tu neku dobru vezu sa tim institucijama koje su na vlasti trenutno i koliko je uopšte teško poslovati u ovom periodu? Kako uspevate vi sve to da održite? Pre svega, dobro veče građanima Ivanjice, ljudima koji nas gledaju. Ja prvo moram da se pridružim čestitkama gospodinu Lazoviću i svim upravi Javora i svim igračima Javora na ovom uspjehu. To je zaista mnogo značajno za ovaj grad da se desilo. Mi već isto dugo godina učestvujemo na neki način, možda nekom mrvicom s tim što malo igrači kod nas dolaze u slučaju neke ozlede i tako da to je neki naš mali doprinos za fudbalski klub Javor i dalje ćemo nastaviti sa tim. Sportisti u našoj ustanovi će uvijek imati podršku, znači u tom smislu. Pomenuo ste Janu Subotić i ona je jedan od ljudi koje mi pomažemo. Tako da, kažem, pridružujem se još jednom čestitkama i inače stvarno sam zadivljen time čime čovjek koliko ulaže u sport u ovom gradu, koliki su napori, mislim da svi treba da pomognemo. Tako da se jedan kolektiv održi i da nastavi. Stvarno je nevjerovatno da Ivanjica ima superligaša. To je zaista, još jednom kažem, čestitke. Što se tiče specijalne bolnice za rehabilitaciju u Ivanjici, ja sam na čelu te bolnice od pre 6-7 meseci. Inače sam u bolnici već 20 godina, većim delom na mjestu načelnika službe fizikalne medicine i rehabilitacije, koja je bolnica je prevashodno bila namjenjena, znači imala je drugu namjenu, bila je praktično jedna internističko-hematološka bolnica, lečenje bolesti krvi. Međutim, negde 90. godina se bolnica promenila namjenu, mada je ostalo to ime anemija. Rekli ste na početku anemija, u stvari promijenjeno ime, to je specijalna bolnica, rehabilitacioni centar. I od tada se razvijao jedan rehabilitacioni centar. To što ste rekli, to je u stvari esencijalna stvar, da mi imamo, bitna je ta konekcija sa Ministarstvom zdravlja, inače svim našim institucijama. Naš osnovni ugovor i sve što je vezano za našu ustanovu, naš osnivač, znači Ministarstvo zdravlja Republike Srbije. Bez toga ova bolnica zaista ne bi postojala. Nekoliko centara u našoj okolini se već ugasilo, možda zbog tih nekakvih problema baš sa tom konekcijom sa centrom ili ljudima koji nisu znali da se organizuju u tom smislu. Ja smatram da smo mi na dobrom putu. U prošloj godini bolnica je bila pozitivna ustanova, znači mi smo pozitivno poslovali. Na kraju godine smo ostvarili takav rezultat da smo dosta i uložili i obnovili zgradu bolnice. Mi smo negdje
na kraju godine uložili u naš objekat i u našu infrastrukturu oko 8 miliona dinara. To se nikad nije desilo, bar dok sam ja gore bio, i to su sve bila sopstvena sredstva. Ja prvo želim da čestitam osoblju bolnice, to su ti ljudi zaradili i uložili u taj objekat. Bez pomoći ministarstva mi smo imali zaista dobro razumevanje u ministarstvu i inače u RFZO-u, omogućili su nam da naše probleme predstavimo ljudima u RFZO-u, direktoru i to, tako da se desilo da je na kraju prošle godine nama praktično isplaćeno sve što smo mi uradili. Unazad 5-6 godina uvek su ostajali neki dugovi prema nama, to je rečeno da se to neće, da to neće moći, a zahvaljujući, kažem, baš toj konekciji preko ministarstva, mi smo bili na razgovoru kod direktorke Verice Lazović, u direktorke fonda RFZO, mi smo podnijeli naše pismene dokaze o tome šta smo do sada uradili i oni su nam zaista priznali sav taj rad i na kraju smo mogli da uložimo, kažem, toliko u taj objekat. Ova godina je krenula dobro, mi imamo negdje u odnosu, analizu u odnosu na prošla tri meseca prošle godine, negdje za 20-25% veću popunjenost. Booking za, mesec, april, maj i jun je praktično smo skroz popunjeni, u maju nema mesta više kod nas. Tako ja se nadam da smo mi na pravom putu. A kažem, zahvaljujući pre svega tom osoblju i ljudima koji rade gore. To je zaista ljudi koji i provjereni, ja sam imao tu sreću, mislim, dugo godina sam gore, pa sad lako smo se uvezali i lako smo na istoj talasnoj dužini. Nastavit ćemo da pričamo i o tome šta treba možda promeniti ili poboljšati kada je reč o tom privrednom ambijentu da bi se još bolje radilo. To je neka lokalna priča koja je možda malo više zanimljiva kada je reč o firmi Matis. Dragomire, vi ste zaposlili u jednom vremenskom periodu zaista puno ljudi. I ta firma se na zadovoljstvu i zaposlenih Ivanjice i vas razvija iz godine u godinu. Međutim, stičem utisak da niste prezadovoljni nekom podrškom koju ste dobili upravo ovde na lokalnom nivou. Pa jeste, mislim, to jeste suštinski karakter, baš to zadnje što ste rekli. Firma Matis je za 10 godina zaposlila oko 800 ljudi u ovom gradu, investirala oko 22 miliona eura, izgradila 12 fabričkih objekata, uradila 3 najkvalitetnije privatizacije, može se reći slobodno, u Srbiji, gde sve potencijale raspadnute ivanjičke privrede je dovela i stavila u namenu proizvodnu. Znači, sve su to sistemi proizvodnim kapacitetima, stvorila jedne fenomenalne uslove za rad svakog zaposlenog i pretvorila sebe u zaista jednu, da kažemo, kompaniju čije delovanje nije samo u zemlji, već i u zemlji i inostranstvu. Naravno, to nije priča o meni i ni priča o firmi, to je jednostavno jedan neophodni i kvalitetni zahtev ekonomije, gde danas u današnje vreme, ukoliko ne idete u investicije, znači sigurno je da ne možete ni da obdržite sistem na onom kvalitetnom nivou koji je neophodan i potreban da bi se obdržao u tržišnoj poziciji kako zemlje, tako i inostranstvo. Naravno, ono što je definicija celokupne priče, da je taj sav kapital uložen u Ivanjici i meni kao, da kažemo, vlasniku te firme i generalnom direktoru te firme potpuno jasno da, a i vama svim i svim gledalcima i svima onim ljudima koji me poznaju, jasno da to nije moja lična aspiracija niti moja lična želja, već jednostavno neophodnost i jedna potreba, potreba da se to uradi baš na ovim prostorima i nešto što će ovde za vek vekova, da kažemo, ostati. Naravno, veliki je teret nositi celokupan taj sistem, znači to je sistem koji ima jako, jako velike troškove, možete pomnožiti i shvatiti koliko je potrebno samo bruto novca, znači za isplatu ličnih dohodaka i tako dalje. Međutim, ono što je zaista razočaravajuće u celoj toj priči, mi za 20 godina
investiranja, postojanja i razvoja za 1000 učinjenih, da kažemo, dobrih stvari u ovom gradu, nikada nismo imali ni najavu, a kamoli posjetu bilo koga iz opštinske samouprave, niti bilo kakvu želju da se zainteresuju i da pitaju da li je potrebna bilo kakva i da li je neophodna bilo kakva pomoć. I to je ono što je žalostno i ružno. Ja prvo nikada nisam, niti sam čovjek koji želi i voli da traži pomoć, ali jednostavno ne mogu da shvatim da mesto u kome se zapošljavaju Ivanjičani, mesto u kome imaju mogućnost zapošljavaju Ivanjičani, mesto koje u potpunosti pokušava da uradi nešto što je asimetrično današnjem vremenu, a to je da izedukuje, da obrazuje i da vrati mlade u Ivanjicu, nije bila tema za nikog iz lokalnih samouprava u prethodnom periodu 20 godina da ga posjeti. A građani Ivanjice dobro znaju i moju narav i moj mentalni sklop i moju priču, i to se naravno nema apsolutno veze sa mojom ličnošću, već jednostavno sa nekom stvari koju na kraju i definitivno mogu reći zasnovanim nekim polustrahom ili strahom da ne ugrozim pozicije tih ljudi koji rade u opštini. I naša firma je otvorena i prema zemlji i prema inostranstvu, a očito je da nije otvorena samo za one ljude koji su od lokalne samouprave, slobodno mogu reći, napravili privatnu ustanovu i organizuju se oko nje isključivo iz ličnih interesa. Znači, ja nisam čovjek bio ličnog interesa nikada i neću biti. U krajnjem slučaju, sve ove investicije o kojima pričajemo su budućnost ovog grada, bio ja u toj firmi ili ne, a pogledajte na drugoj strani šta je interes tih ljudi koji odlučuju našoj sudbini. Na tome, to je nešto, prvo ja jako zameram vama, kao novinarima i televizijama, što niste više ovakvih emisija organizovali, jer siguran sam u jednu stvar, da bi javno mnjenje i ljudi ovog grada, slušajući ljude koji se bave privredom, koji se bave sportom, koji se bave turizmom i koji stvaraju višak vrednosti za mlade ljude u ovom gradu, doneli sigurno mnogo kvalitetniju odluku u svojoj glavi kako treba da misle i kako treba da... Mi smo sada došli u jednu jako, jako neugodnu poziciju u gradu, jako neugodnu, i o tome vam niko neće reći. Zbog čega vam ne gostuju privrednici? Ne gostuju iz vrlo prostog razloga što se plaše da kaže bilo šta. Evo vidite, ja taj strah nemam i uvek sam bio kritizer, ali ne kritizer protiv nekoga, već kritizer zarad boljeg nečega. Ljudi to pogrešno shvataju i onda naprave jedan gard i strah i nikad neće čuju istinu, ni moja istina nikad nije odgovarala, istina uspešnih ljudi njima ne odgovara. Meni je bilo jako, jako žao sad kada sam prošao i ovih dana kad vidim da se nešto kao radi po Ivanjici. Kome se više prodaje ta filozofija socijalne kategorije tih smešnih scena? Mislim, znate šta je zadovoljstvo jednog čoveka? Prvo je da dobije posao, drugo je da bude zdrav i treće je da ima društveni život u ovom gradu. I mi kao društveno odgovorna kompanija ne da radimo na tome, nego mnogo, mnogo radimo. Da li rade oni ljudi koji su plaćeni za to? Pa ne rade ništa. I to je potpunosti jasno. To je potpunosti jasno. Ako se malo okrenemo tamo gde treba, shvatit ćemo da ovom gradu zaista treba nešto novo da se desi. Znači, mora da se desi nešto novo, jer postaćemo, znači, smešni sami sebi, postaćemo kasaba i već počinjemo polako da ličimo na to. Slažem se sa vama da bi sigurno bilo zanimljivo da dovedemo neke uspešne privrednike, ali i sami ste rekli zbog čega nemamo te emisije, jer teško da se neko odluči da gostuje. Kažite mi, smem to slobodno da kažem kao jedan od najuspešnijih privrednika u Ivanjici, kako možemo rešiti taj problem? Upravo je to najveći problem Ivanjice. Nezaposlenost, razvijanje preduzeća i uposlenost ljudi. Potpunosti se slažem da je čovek srećan kada može da radi, da obezbedi svoju porodicu i da sebi stvori neki društveni život. Imate li neki plan kako zaposliti ljude? Pa vrlo lako. Znači, jednostavno, vrlo lako. Pre svega, znači, ovde se... Ja sam pre neko večer gledao neku političku emisiju i iskreno da budem, nije mogla dohvati do krajnje granice mog intelekta. Znači, čak u nekim delovima te emisije bila mi je jako smešna. Iz vrlo prostog razloga, jedan dan je mnogo. Jedan mesec je mnogo, jedna godina je mnogo, 4 godine je katastrofa, a 20 godina je tragedija.
da se priča i stalno se priča o istoj priči, nema Golije. Pa znate što nema Golije? Zato što su nesposobni. Nema sportskog centra i nema fudbalskog stadiona. Zašto ne može se razvije sportski turizam? Zašto ljudi koji dolaze u anemiju nemaju ideje da treniraju, nemaju da izađu? Nema sportskog centra da se laže 30 godina se urati. Nema ulaganja u Ivanjicu. Pa ko će da uloži u Ivanjicu, kako niste stvorili milje za ulaganje, kako niste stvorili pozitivni ambijent i pozitivne odluke, napravili skupštine s kada ljudi mogu bez nadoknada, bez priče, bez nadoknada priključaka, infrastrukture i svega ostalog da ulože u ovaj grad. Šta ste vi to uradili da ulažete? Koju ste to vi privatizaciju pripremili kao opština da neko od nas privrednika lakše kupi? Mi smo ušli u privatizaciju 3 firme, znači ne da nismo dobili pomoć opštine, nego smo platili te objekte, znači preko 1 milion eura više, zato što nismo imali pomoć opštine. Znači pare su se odlile u Republiku Srbiju umjesto da ostanu u Ivanjici. I zadnji slučaj koji su imali prilikom kupovine jedne polovine graditelja, bili smo napravili dogovornu politiku sa opštinom da i oni kupe jedan deo i da izmeste Direkciju za gradsko građevinsko zemljište i komunalno preduzeće u lokaciju graditelja. Znate što su radili? Zadnja dva dana su otkazali i rekli kupite vi. Kada smo kupili, oni su to prijavili policiji. To vam je trenutna priča u Ivanjici. I meni je istinski žao što ovo običan građani ne može. Znači, oni prave obstrukciju. Znači, ne da ne pomažu obstrukciju. Eto, rekao sam vrlo prosto i jednostavno. Potrebne su investicije. Da bi došle te investicije, naravno, nije ta vlada, kad se pominje vlada, kaže vlada, mi imamo konekciju. Da, znači ta politička priča. Ja bih pričao o prethodnom periodu. Imali su 20 godina, ništa nisu radili. Dajte da promenimo. Pa da probamo da će ti drugi uraditi to. Oni će možda imati konekciju i treba da imaju konekciju sa vladom. I to je u redu, lakši je put. Ali ako oni to ne urade, i oni će biti nesposobni. Ja se nadam da će uraditi bolje. Znači, ovi prethodnici su se pokazali, ništa nisu uradili. Znači, i da ostanu, ništa neće uraditi. Prema tome, što biramo lošije. Mi kao narod biramo loše. Ne kapiramo suštinu. Znači, nama treba konekcija s državom, ali trebaju i sposobni ljudi unutar opštine koji će pripreme projekte, priče, da apliciraju pametno, da urade zdrave projekte i da imaju koordinaciju sa ljudima koji mogu da im pomognu, a to su ljudi koji se bave privredom i koji znaju kako funkcioniše apsolutno privreda, da pripreme projekte i da te projekte realizuju. Ne možete vi zaposliti ljude ako ste samo dobri sa vladom. Morate pripremiti, apsolutno pripremite atmosferu za ulaganje i da zaista taj projekat do kraja realizujete. Jasna je stvar i prosta je stvar da je ovde u našoj zemlji još uvek politička ekonomija jako, jako zastupljena. Znači, ja se nadam iskreno da ću doživeti da jednom ekonomska politika bude na sceni, a ne politička ekonomija. Međutim, ako je već sada politička ekonomija na sceni, pa onda tu političku ekonomiju, kako god to izgleda, diktiraju ljudi koji su u državi na vlasti, a ovde je jasno i poznato ko je. Prema tome moraju biti i u opštini ljudi koji će da imaju, da kažemo, lakšu konekciju i da ovom gradu donesu investicije i nikad niko te investicije neće odneti iz ovog grada. One će uvek ostati u ovom gradu, samo ćemo onda raditi da napravimo dobru nadogradnju. A kada dođe investicija, obezbedi se društveni život, mi ćemo zadržati mlade ljude. Znači, ja stalno imam konkurs za diplomirano ovog diplomirano, nema kadrova u Ivanjici. Zašto niko nikada iz opštine nije rekao da ne postoje kadrovi? Nema kadrova. Evo, mi smo bili prinuđeni da iz Čačka dovodimo ljude sa visokim stepenom obrazovanja koji završili univerzitete u Beogradu. Znači, nema. Nestoje grad. Znači, grad je iscrpeo. Hvalimo se Nušićijadom. Pa dobro, šta smo uradili? To je dobra manifestacija, ja se slažem. Ali ona traje 3 dana i nestane. Zašto nikad niko nije izašao, ja gledam nečiji propagandni materijal, kaže mi smo unapredili Nušićijadu. Zašto niko nije rekao da Javor dovodi godišnje 35.000 gosti u Ivanjicu? Pa to je 10 puta i 15 puta više nego što dobijemo od Nušićijade. Zašto niko nikad ne kaže da je privreda Ivanjice dovodi svake godine 100.000 nekih ljudi u Ivanjicu? Pričamo o Nušićijadi. O Nušićijadi, ko radi u Nušićijadi, ko zarađuje od Nušićijadi? Znači, našem narodu je potreban posao,
zdravlje i dobar društveni život u okviru kroz jednu urbanu sredinu, kroz jednu imidž Ivanjice koja je do 90. godina imala i sa ponosom, ja i danas kažem da sam iz Ivanjice, a sa ponosom sam pričao i diplomirao sam na ekonomiji stare Jugoslavije na privredi Ivanjice. Mi zaboravljamo da je privreda Ivanjice bila treća u staroj Jugoslaviji sa godišnjim izvozom 250 miliona dolara. To treba se vratiti Ivanjici, to Ivanjice zaslužuje i to mogu da vrate neki novi ljudi, neke nove inicijative i neki ljudi koji još nisu bili na sceni. Prethodni su se ovi, sadašnji su se dokazali, oni to uz dužno poštovanje, tamo puno prijatelja, nemaju kapacitete, nemaju snagu i nemaju mogućnosti. I nemojte, pravimo privatnu više firmu od opštine. Ja to molim građane u gradu. Hvala vam puno. Gospodine Popoviću, eto čuli ste kakva je vizija, da kažem, kolege, obzirom da pričamo sad o tom privrednom ambijentu, šta sve treba u Ivanjici se uradi da bi se što više ljudi zaposlilo, da bi i oni koji rade bolje radili i napredovali. Kako je vaša vizija? Koliko ste vi zadovoljni ambijentom ovde? Znači, ne pričamo o prirodnim lepotama i onome što nudi Ivanjica, nego uopšte o tom privrednom ambijentu. Ovako da vam kažem, vi nećete baš dobiti neki posticaj države ako sami ne pokažete volju nešto da uradite. To je sigurno. Znači, ta neka, znači, to treba da krene odavde. Znači, mi sve što smo išli prema ministarstvu, znači, morali smo po neke dokaze predostaviti da smo mi sve pokušali, a da nam je potrebna neka pomoć države. Znači, drugo, kažem, mi, recimo, specijalna bolnica u Ivanjici, kažem, državna je ustanova. Mi godišnje kod nas u prošloj godini imali smo 60.000 noćenja, beodana. Cijela Ivanjica je imala 6.000 noćenja. Znači, to valjda nešto govori. Ovo što kažete, mi smo pokušavali na sajmove, pokušavali smo da uvučemo sa nama da ide i turistička organizacija, da idemo zajedno na te, da predstavljamo. Mislim da mora da se udružimo. Ne možemo, znači, ako se podijelimo i budemo sami, to neće ići. Problem, recimo, naše bolnice, kad nam dođu gosti, imamo, ove godine smo mi napravili neki plan, ali kažem, to nećemo moći bez lokalne samouprave i bez pomoći možda države i naših sredstava. Mi za sve projekte koje apliciramo ubacujemo, znači, i naše sredstva, nešto što smo mi zaradili, sopstvena sredstva. Sad imamo dva projekta kod Ministarstva turizma, jedno Ministarstvo pravde, ja mislim oni daju neki projekat za uređenje ambijenta oko same bolnice, imamo problem sa parkiranjem. Ja, koliko sam 20 godina, nama je prilaz pešački bolnici Kozija staza. To je strašno. Tu su bile projecirane stepenice od koje ja ne znam gdje je novac otišao. Mi smo sad napravili projekat bez pomoći lokalne samouprave, nećemo dobiti odobrenje, a smatram da će nam država sigurno pomoći. A ako vidi našu želju i to da i mi tu radimo nešto i da smo mi nešto dali. Znači, da bismo tom gostu koji dođe upravo kod nas, mi imamo nekih 90 kreveta u mreži zdravstva, to smo praktično u zgradi i fizički odvojili, naši pacijenti su u posebnom bloku, a gosti su u posebnom bloku i trudimo se jednostavno da oni ne osjete bilo kakav dodir sa ovim, a inače se bavimo zdravstvenim turizmom. Imamo 180 kreveta van mreže. Da bismo gostu pružili nešto, kažem, moramo da napravimo nekakav ambijent koji oko bolnice je pristojan. Znači, ne možemo ono što sada nalazi i što je do sada rađeno, nije se puno obraćalo pažnje tome, kažem, ove godine ćemo krenuti u to. Da bi uspeli, znači, da damo neku uslugu i to, moramo svi da se potrudimo. Znači, neophodno nam je dobra saradnja sa lokalnom samoupravom. A i lokalna samouprava treba da vidi da ima od nas korist. Mi smo samo u prošloj godini, znači, na račun boravišne takse platili milion dinara opštine. Prošle godine je uplaćeno 18,5 miliona na račun prenos apsolutnih prava iz PIO fonda, znači, na račun opštine. Oni valjda znaju šta su nama prebacili. Mislim, sve je jasno. Nismo mi nešto puno plakali i tražili, mi smo se oslonili na sopstvene snage, dalje će to tako biti, ali verujte da nemamo mi nekakve velike šanse pred ovim drugim centrima,
tipa Vrnjačke banje, ne znam, Koviljače i tako, koji su izgradili velelepne wellness centre. Tržište je surovo, znači morate nešto ponuditi tom gostu i tom korisniku. Nama ljudi dolaze, čak evo sad imamo dva gosta iz Rusije. Znate šta, mi bi mogli da prođemo i neko malo bolje tržište kad bi mogli napraviti malo veći ambijent. Drugo, svi ti ljudi prođu kroz Ivanjicu, nije to samo da prođe kroz našu bolnicu, svi ti ljudi prođu kroz grad i nešto to predstavlja. Sama ta brojka, mi se nadamo da ćemo ove godine sigurno premašiti dobro tu brojku od prošle godine. Ona, ali kažem, potreban je neki trud. Vi znate da je ministarstvo, inače država, napravila racionalizaciju u javnim ustanovama radnih mesta. Mi smo, ja mislim, jedina ustanova u zemlji koja je zaposlila dva radnika nova. Mi smo zaposlili pre možda jednog 15. dana jednog opšteg lekara, jednog višeg terapeuta. I nadam se da ćemo argumentima koje imamo još ljudi zaposliti kod nas. Znači, to je cilj. Ali prevashodno treba napraviti to radno mjesto. Taj čovjek može da zaradi tu platu. Nije to baš tako jednostavno za te ove ljude koji prave ova radna mjesta. Oni su za mene mađioničari, zaista, kako oni to uspevaju. To je danas nevjerovatno. Evo, čuli ste kako. Nevjerovatno, znači, nevjerovatne stvari. Znači, svi ljudi koji otvore bilo kakvo radno mjesto, stvarno, kapa dole, svaka im čast. Mi ćemo se boriti zaista da tu ustanovu održimo, nama je cilj da ta ustanova malo bljesne, mi smo malo iznutra to osvežili, znači ja se nadam, malo smo i klimatizovali, malo smo i sobe sredili i tako, sad ćemo proleće krenuti malo van, ja imam čvrsta obećanja, imamo problem sa bazenom veliki, ovih dana je bilo malo nekih nesuglasica, ja moram to reći, zato što ljudi nisu informisani dovoljno. U nas je u zavodu funkcionisala neka škola plivanja. Prevashodno je to bila zamisao da mi decu koja imaju problem u razvoju, mi smo trebali biti spinalni centar od ove države, znači i na sistematskim pregledima gdje vidimo da ima dete problem u razvoju, da bi se razvio pravilno, da ne bi imao dalje problema, mi smo organizovali za njih školu plivanja, jer masa te dece nije znala da pliva. Međutim, vremenom i zbog ambicija tih ljudi koji su vodili mladih, ja njih podržavam, oni su to krenuli u neki takmičarski deo, međutim, to je bolnica i mi zaista nemamo uslove, pogotovo u nekakvom periodu kad nam je sezona i to tako, mi jednostavno moramo pacijentu i gostu ostaviti pristupan taj bazen i postoji određena stroga pravila. Za bolnicu to nije isto, mi nismo sportski centar, mada sudjelujemo gdje god možemo. I dalje ćemo se truditi da postoji škola plivanja. Mi imamo za ove najmlađe jedan termin, oni rade, njih je do desetak u grupi, znači to su deca do 10 godina i oni će i dalje da funkcionišu. Imamo dva termina za decu iz Ivanjice, jedan prepodnevni, jedan poslepodnevni, znači to su ta deca koja imaju probleme u razvoju. I čim opet budemo imali vremena, mi naravno to će morati ići kampanjski kod nas, čim nađemo vremena i prostora, mi ćemo opet organizovati neke škole. Ali zaista uslova za plivački klub nemamo. Sad je na gradu i na svemu, znam da su to velika sredstva. Da li će u sklopu sportskog centra biti projeciran neki bazen? Mislim da bi Ivanjica imala uslove za to. To je bilo stvarno, ako idemo u tom nekom smjeru da privučemo gosta, turizam, taj sportski centar bi u Ivanjici puno značio. Tu ima i mladi ljudi, kažem, ovi ljudi koji su u sportu zaista su kvalitetni ljudi koji to znaju i trebaju podržati. Mi ćemo i dalje na sve načine podržavati sve to. Ali kažem, to je nekakav plan. Što se tiče ovog medicinskog dela, mi smo se jako dobro povezali sa regionalnim centrima. Naš matični centar je znači zdravstveni centar u Čačku. Mi praktično apsorbujemo sve pacijente sa ortopedije iz Čačka. Sad nam se pridružio zdravstveni centar iz Užica zato što su prepoznali da su uslovi za takve pacijente najbolji kod nas. I zaista imamo praktično sve Čigota, sve manje to prima. Oni takve teške pacijente ne mogu da prime. Oni idu u nekom drugom smjeru. Mi nismo uopšte jedni drugima konkurenti. Ja se jako dobro razumijem sa direktorom Željkom Srčigote i sarađujemo jako dobro. Znači,
dolaze nam pacijenti iz Valjeva i povezani smo sa kliničkim centrom u Kragujevcu. U našoj ustanovi je dva puta nedeljno konsultant, jednom je sredom su ortopedi iz Užica, a petkom je ortoped iz Čačka. Zadnje subote u mesecu dolazi, znači, ortoped iz Kragujevca, gdje rade, donijeli smo skener za stopala decu, on radi dijagnostiku kičmenog stuba, on je ortoped iz spinalnog centra, tako da smo čitavu paletu, znači, što se tiče ortopedije, zatvorili. I dalje vidjet ćemo još ko nam bude trebao od konsultanata, ja se nadam da ćemo uspjeti i nekog od profesora, i to nam je u planu da dovedemo u Ivanjicu, tako da zatvorimo da imamo, znači, kompletnu tu ponudu. I u tom smjeru mislim da se dobro razvijamo, svi su prepoznali u našoj ustanovi, znači, ozbiljnu ustanovu koja se radi dobro, i ove godine smo zaista popunjeni do posljednjeg maltene mjesta. Naravno, uvijek treba raditi sa željom da bude još bolje i da bude još gostija, se iskreno nam će tako biti. Upravo ste otvorili jednu temu o kojoj sam ja htjela da pričam i sa gospodinom Lazovićem. Dakle, u domenu svog poslovanja gospodin Popović obezbeđuje za mlade koliko toliko te školice plivanja i sve što je potrebno, a vi u domenu vašeg posla ste uveli nešto što je potpuna novina, bar ja nisam čula da još negde postoji, a to je to dualno obrazovanje, opet zbog toga što niste mogli da jednostavno imate kadar, onaj koji vam je potreban, nego ste morali i u tom smeru da se razvijate. Pa jeste, znači mi smo nosioci, da kažemo, nosioci zagovaranja, znači takozvanog sistema dualnog obrazovanja, i postaknuti jednom nevladnom organizacijom, znači švedskom organizacijom, koja je išla, da kažemo, od firme do firme i pregledala mogućnost, moguće uslove za usvajanje principa, odnosno sistema obrazovanja, takozvanog dualnog obrazovanja, naišla je na zaista ovako razumevanje naše firme, i naša firma je prihvatila da bude inicijator toga na osnovu, da kažemo, tih naših zahtjeva prema Ministarstvu prosvete. Od ove godine uspjeli smo da već u tehničkoj školi u Užicu otvorimo jedno odjeljenje, da kažemo, stolara, gdje će njihov sistem obrazovanja biti kao što je to nekada u staroj Jugoslaviji bio, znači 50% svog vremena provodit će u proizvodnim sistemima, 50% vremena u školi, i kroz tu kategoriju će se sticati, znači, neko početno obrazovanje ozbiljnih drvnih tehničara, jer ovo sve što sada imamo generacijski, što izlazi iz ovih škola, a sa ovim sistemom obrazovanja, je zaista nešto što je posle te četvrte godine, a za rad u tim branšama, neupotrebljivo. Znači, tako da, definitivno, kod nas je bio pre neki dan ministar prosvete, bili ste i vi prisutni, koliko se sećam, i jasno je koliko je on bio, da kažemo, oduševljen tim uslovima rada i sistema, znači, edukacije i obrazovanja unutar naše firme. Inače, pored toga, mi imamo dva trening centra u okviru sistema, odnosno u okviru firme, znači, jedan je proizvodni centar, gde kroz jako, jako obrazovane ljude koji vode proizvodne sisteme, edukujemo mlade ljude, i tu im je godinu dana rada, da kažem, u edukativnom smislu, znači na najsavremenijim CNC tehnologijama i softverski programiranim mašinama s jedne strane, a s druge strane za ekonomiste i ekonomsku struku, znači imamo, da kažemo, taj obuke u okviru samog sistema, gdje se oni upoznaju sa ekonomijom sistema i potrebnom ekonomijom za delovanje kako na domaćem, tako i na stranom tržištu, i retki smo u toj cijeloj priči. Inače, ono što moram da napomenem kao, aj kažem, uspeh te celokupne firme, da od 1010 zaposlenih ljudi, koliko danas imamo, nama je prosječna starost 30 godina u firmi, imamo preko 120 visoko obrazovanih ljudi unutar firme, malte ne, sve što je pokazalo jedan voljni moment, jedan kvalitet, jedan intelekt, jedno dobro obrazovanje koje su uradili u prethodnom periodu, malte ne, radi u našoj kompaniji, i ona je svakodnevno otvorena za prijem mladih ljudi koji pokažu pre svega osnove koje su neophodne i potrebne da bi njihovo učešće u radu imalo mogućnost nadogradnje ka kvalitetnim kadrovima. Ali kažem,
već to polako presušuje, rekao sam zbog čega, i to može bude vrlo velika, da kažem, opasnost za Ivanjicu u svakom segmentu, segmentu i intelekta i onoga što je neophodno i potrebno da bi se grad zadržao u jednom, da kažem, na poziciji onako kako treba da uopšte jedan grad izgleda. Gospodine Lazoviću, kada pričamo o novim fabrikama, novim investicijama, samim tim o ljudima koji treba da se zaposle, jer konstatovali smo svi da je to najveći problem trenutno u Ivanjici, nekako je većina ljudi uprta baš u vas, u vašu firmu, jer su prepoznali da je to jedna od trenutno najboljih firmi kada je reč i o samom broju radnika koje ima, najmasovniji ste, i svi sa jedne strane očekuju da im nađete neko radno mesto. Pretpostavljam da svakodnevno dolaze ljudi sa istim problemom, a sa druge strane, da li postoji mogućnost otvaranja još nekih fabrika, da li ćete širiti proizvodnju, da li ima šanse za Ivanjičane da dobiju svoje radno mesto? Pa znate kako, ja nisam jedini, znači malo pre gospodin Popović rekao, znači da zaista, znači svaki čovjek koji napravio bilo kakav organizovani sistem u kome smogu se zaposle ljudi je danas, znači, mađioničarski posao, i ovde ja poznajem puno privrednika, doduše jesu manja preduzeća, koji jako, jako uspešno rade, znači pre svega u domenu konfekcije, znači to postoji konfekcijski firmi puno, onda drvne industrije, da kažemo, ljudi koji se bave hladnjačama, otkupom, preradom malina i tako dalje. Ima tu još jako, jako puno privrednika koji se bore, i ljudi grcaju, znači grcaju da opstanu. Mi imamo jednu jako, ono o čemu treba pričamo, znači jako, jako složenu ekonomiju u ovoj državi. Znači, jako nezgodnu ekonomiju. Pre svega, šta čini jednu ekonomiju zdravom? To je dobro poznato svim onim koji se bave ekonomijom. Pa čini zdravo društvo, naravno, potrošačka korpa i sve ostalo. Ja sam vrlo pažljivo gospodina Popovića slušao o, da kažemo, ispunjenosti njegovih kapaciteta. E, sad druga tema je njihova potrošnja u okviru tih kapaciteta, jer su oni, naravno, zbog ograničenog budžeta i te niske ekonomije, jadni ljudi su suženi da potroše ono što bi trebalo potrošiti i što treba bude upravo ekstra profit tim sistemima koji se bave, da kažemo, zdravstvenim ili ugostiteljskim turizmom i tako dalje. I to jeste jedan problem. Znate, kad se slije novac od platama Tisa, anemije, ostalih firmi, pa sve to ovde se dešava i slije se i trošiš u ovom gradu. Kada se podigne ekonomija gore, svi funkcionišemo. Znači, nije Matis ili anemija ili svi ljudi, privrednici koji zapošljavaju, suština baš svega. Suština je da od njih se kreće i razvija drugi posao i drugi biznis, znači koji postoji, da kažem, u gradu. Ali ono što je definitivno na čemu mi moramo radimo u ovom gradu jeste da popravimo stanje društvenog života i zadržimo ljude koji mogu sutra rukovode sistema i koji su budućnost određenih sistema. E tako, znači kad imate takve ljude unutar firme, onda možete da projektujete. Nikad mi nije problem bio da razvijam sistem, jer ja unapred pripremim ljude. Znači ja imam inženjera, znači proizvodnja je Braška, kod Đopeljića, na primjer, koji je u 24,5 godine bio direktor svih proizvodnih procesa u kompaniji Matis. I on je upravo rukovodi tim trening centrom da edukuje nove inženjere, novu priču. Međutim, presušilo je kod njega, nema ljudi iz Ivanjice. To je problem. Znači, zato što nemaju ambijent, on mora da, kada izađe u grad, ima gde da ode, kada hoće da u pozorište, gde da ode, kada hoće da u bioskop, gde da ode, kada hoće gleda fudbalsku utakmicu, da dođe na stadion da gleda, kada hoće da kupi stan ili napravi kuću, mu se izađe u susret. Znači, da stvori uslove da mu bude lepo da bi živeo ovde. Nije samo suština imati posao, suština je da se i osjećate lepo. Jer nije, ponekad nije ni novac sve, ponekad je ambijent sve. Znači, to je nešto što ovom gradu polako fali. Nije više grad isti kao što je bio. Neke nove vrednosti su sve više i više upražnjavaju po ulicama ovog grada. Znači, nam treba povratimo ambijent kao što smo nekada imali, a on potiče, znači, naravno, od privredno-društvenog ambijenta, od stvaranja vrednosti, i počinjemo da ličimo, mi moramo da ličimo, to jest nekada smo ličili na neke ljude koji su imali vrednost ovog grada. Sad počinje da se liči na one ljudi koji vladaju ovaj grad. Znači, tu nema dileme, kako vladaš, tako ti izgleda. Znači, meni je potpuno sve jedno, lično meni je da li živim u Ivanjici i u New York.
a to što ja radim 20 sati dnevno, prespavam i to je ta priča. Pola sam u Ivanjici, pola sam na putu, ali mi je mnogo drago kad vidim Ivanjicu, da se nešto u Ivanjici dešava i učinit ću sve što je u mojoj moći da ovaj grad, da ovaj grad postane ono što je nekada bio. Centar kulture, centar urbanosti, centar poštovanja i centar zagovaranja svih vrednosti koje su potrebne u društvu je bilo zdravo. Kažite nam, šta bi to po vama onako u najkraćim crtama u tri koraka trebalo da se uradi na prvom mestu da se vratimo u tu priču o kojoj vi govorite večeras? Pa pre svega trebalo je zagovarati nove ideje i da se sprovode novo stvaranje novih vrednosti. A stvaranje novih vrednosti jeste upravo izgradnja 30 godina ili 40 godina obećavanog sportsko-rekreativnog centra, znači koji je apsolutno neophodan u gradu da bi mladi ljudi mogli da, oni se sada snalaze, da bi mogli da dožive mogućnost, znači rekreacije. Trebalo bi da se uradi, znači, ostale, znači, vrednosti, pa da se pre svega pripremi za privatizaciju i utiče na vladu Republike Srbije da se konačno, znači, proda, odnosno dovede, znači, jedan vlasnik hotela, da se renovira, da se utiče na renoviranje postojećih kapaciteta, da se zaista nešto uradi, a ne da se priča na Goliji, da se stvore neke nove vrednosti i da se pripremi ambijent za, naravno, privatizaciju onih fabrika u Ivanjici koje su stale ili koji su na ivici da stanu. A to je pre svega da se pripremi ambijent, znači to mora, predsjednik opštine to mora raditi, pripremi ambijent za privatizaciju objekata koji nisu stavljeni u funkciju i da zaposli ljude, zaposli da vrati na posao tih 1000-2000 žena za koje oni ovde iz opštine kažu to nije moj problem. Pa čiji je, molim vas, problem nego predsednika opštine da brine o zaposlenim ljudima ovog grada? Ja sam to čuo javno, čovjek, to nije naš problem. Pa dobro je, dobili su neki socijalni program, a nije suština dobiti socijalni program, suština radiš 20-30 godina. Znači, to je, ovde ljudi koji rade u opštini, ono skoro hode u opštini, beže od onoga što je suštinski karakter njihovih vrednosti, a to je stvaranje ambijenta i briga o privredi ovog grada i svim ostalim delatnostima. I to je suštinski problem. Oni beže, to nije naš posao. Oni propagiraju sebe na taj način, na onaj način za koji su i plaćeni. Oni pričaju šta su uradili, okropili put, uradili ovo, pa to je njihova nadležnost. Kao da sam ja pričao da sam skupio plate za svoje radnje. Mislim, mora da se pripremi, a to mogu ljudi koji drugačije misle i drugačije rade. Znači, pogledajte ostale gradove. Ne treba pričamo o Ivanjici. Koja je investicija došla u Ivanjicu za zadnjih 20 godina? Znači, ja da vam kažem, nijedna. Osim one gde smo mi doneli novac, tih 1 milion eura, i uložili u fudbalski klub Javor. Sve ostale investicije su privatno ulaganje i zaduživanje ljudi koji su prijatelji. Znate li koliko privrednika ima zaduživanje? Pa evo, naša firma vredi enormno puno, a i mi smo kreditno zaduženi vrlo ozbiljno. Zbog čega? To je suština priče. Znači, jednostavno, stvari su vrlo jednostavne i proste. Znači, vrlo lako mogu da se postave onako kako treba. Ali to treba neko da misli i neko treba voli ovaj grad da ga gleda što će sa njim da bude od 20-25 godina unapred, a ne da misli samo o sebi. E, to je suština stvari. Znači, to je suštinski karakter. Ja nikad nisam u životu radio lične stvari. Meni jedno dete živi u Beogradu, drugo živi van zemlje. Ja sam u Javoru 20 godina. Ja nikad moj stav prema sportu nisam promenio zato što mi deca ne žive u Ivanjici. Znači, ljudi obično odu. Kako odu deca, oni zaborave tu priču i pretvore se u neku potpuno drugu dimenziju. Moramo da izbacimo lične stvari i vizionarski i široko gledamo i da pravimo pozicije za budućnost mlađih generacija i dece koje se rađaju u ovom gradu. Hvala, gospodine Popoviću, za vas još jedno pitanje. Koliko bi vama značilo da se promeni privredni ambijent, da se izgradi sportsko-rekreativni centar, da se mnogo više brine o samom gradu i o tim nekim detaljima? Koliko bi to značilo za posećenost vašeg rehabilitacionog centra i koliko bi vam to poboljšalo posao? Pa da vam kažem, jako bi značilo. Ivanjica ima nekakav svoj duh. Ja kad sam dolazio ovde pre 20 godina, tačno ima, kad sam došao u Ivanjicu, znači jednostavno zapleni taj duh. Ivanjica ima nešto što nemaju drugi gradovi. Tako i ljudi koji dolaze, naši gosti, oni uvek se rado se vraćaju.
I znate šta je najbitnije u Ivenci? U Ivenci je najbitnije da se ljudima vrate osmijeh na lice. To je najbitnije. Znači, ovo što kažete i da pokušamo da, znači, mlade ljude, a pre svega, znači, za mlade ljude da bi ostali tu, što kažete, morate im napraviti uslove. Znači, mi smo sad tu negdje na toj sceni, moramo to pokušati. Ovo što kaže gospodin Lazović, njegova su deca tamo, moja deca su isto otišla van, ja bih volio da se vrate ovdje. Ovaj je grad predivan za život i sve to, mislim, deca sad idu malo veći gradovi tamo, ali mislim da bi se vratili ako bi mi to napravili. Mi moramo svi jednostavno da se udružimo i da krenemo u tom smjeru. Znači, što kažete, predugo se priča o tom centru, ja sam bio malo uključen i u sport i u sve to, preko mog deteta, tako isto, i gledao sam tu neku maketu sportskog centra, ba, mi smo stavili kamen temeljaca, ne znam, trebali bi drugi, treći, pa kad ćemo da izgradimo, koga ćemo stavljati. Znači, zaista to mora da se pokuša. Što se nas tiče, mi ćemo pokušati u ovom nekom zdravstveno-turističkom delu, ja bar pokušam da uvežem sve ljude koliko god mogu. Ja ne volim ljude da pravimo podjele, to znači ja to ne volim, jednostavno ja sa svojim kolegama jako dobro funkcionišem, nama je dom zdravlja, mi, oni su, to je njihova kuća, ja smatram dom zdravlja svojom kućom, mi smo svi jedno, a pokušali smo na nivou opštine da pravimo neki zdravstveni savjet gdje smo uključili sve ključne ljude i socijalne politike i zdravlja i da pokušamo, lakše nam je kad odemo zajedno negdje nego kad smo isparčani. Znači zajednički kad odemo onda nas prihvataju drugačije, vide da smo ozbiljni ljudi. A ako idemo onako pojedinačno onda to ide jako teško. Možemo nađemo rješenje ovako, ako jednim drugim ne pomažemo bit će jako teško. Jako teško i ovo je pravi put. Ovo je pravi put. Znači daj da vidimo kako da napravimo taj centar, daj da vidimo kako da uredimo prostor oko zavoda i oko bolnice, da vidimo kako doživimo tu Goliju. Zaista mi smo se uključili u taj život, znači turistički, tako vi znate da mi imamo organizovanu službu rekreacije, imamo znači vodiče, turističke rekreatore koje vode naše turističke grupe u okolinu Ivanjice. Zaista je teško kad vi odete na Goliju, gore, pa vi nemate gdje, nema čovjek gdje da sedne da popije kafu, a nešto drugo. Znači, odvedete ga u neku divljinu, pa mislim, ja dolazim iz jednog grada, znam kako se to dešavalo preko noći. Znači, to je uloženo dosta, bez pomoći države ne može, zbog toga nam ta treba konekcija. Znači, znam šta je Sarajevo bilo pre olimpijade, a šta je posle olimpijade, šta je sve napravljeno. Znači, bez tih propratnih centara na Igmanu, Bjelašnici, Trebeviću, Jahorni, ništa nije moglo da se napravi. Vi imate planinu, ali nemate ništa drugo. Znači, ljudi mora nešto tu da naprave. Taj gost koji dođe, znači, hoće u nečemu da uživa. Ne možete ga samo da odvedete, samo i stresite ga gore na livadu i šta? Ništa. Znači, mi pokušavamo koliko možemo da osmislimo to sve zaista, ali bit će neophodno da se svi uključimo. Znači, cijeli grad, lokalna samouprava, svi, a da budemo zajedno. Hvala vam puno i da zaključimo emisiju. Sa vama, gospodine Lazoviću, počeli smo sa sportom. Ja bih voljela i da je zaključimo sa sportom. Ono što vas drži u fudbalskom klubu Javor, obzirom ne samo da ste predsjednik tog kluba, nego čuli smo na početku ove emisije da faktički taj klub izdržavate finansijski, sa jako malo pomoći sa strane. Šta je to što vas tamo drži? Šta je to što jednostavno taj neki vaš entuzijazam svaki put potkrepi da vi ponovo iznova ulažete u taj fudbalski klub koji sa druge strane predstavlja i reprezent čitave Ivanjice? Pa upravo to me i drži. Znači, što je fudbalski klub Javor je klub koji je star 104 godine. I ja sam sinoć dobio jednu poruku koja onako baš me na neki način da kažem, ne možeš reći potresla, ali vratila u stvari da nisam jedini koji tako misli, da mi je čovjek rekao hvala ti za sve one što su umrli, hvala ti za sve one što nisu doživjeli, hvala ti za nas što smo uradili tu stvar za naš grad i za Javor. Znači, jednostavno, ja sam jako odgovoran čovjek po prirodi i ako razdvajam dva dela posao, znači privatan život jako razdvajam, ja sam jako odgovoran i svestan toga da ukoliko se povučem
kao privredni iz toga da to više neće postojati. Domen odgovornosti je pozicija 1, domen toga ljubav prema Javoru broj 2 i domen toga što mislim da svi Ivanjičani zaslužuju taj fudbalski klub i radit ću dok ja budem mogao, ja neću ni tražiti, da kažemo, ni loše, ni ovako, ni onako, ni bilo koju varijantu koja može me spreći, ja ću to uvek raditi, naravno. Ali ono što upozoravam da postoje granice svega toga i da jednostavno ja sam u budućnosti vrlo teško da ću moći da ga vodim, finansiram se i radi o budžetu koji je minimalno 600.000 evra godišnje. Znači, to je jasno svima, ja se i ovom prilikom zahvaljujem i svim onim ljudima koji zajedno sa mnom u prethodnih 20 godina, naravno zadnje 4 godine sam sam, radili koji dan danas uplate neku donaciju u tom fudbalskom klubu, zaista postoji, oko kluba se okuplja naš desetak koji taj istinski klub vole. Mislim da gašenje tog kluba ili nestanak tog kluba bi potpuno gasio i imidž Ivanjice u potpunosti. Znači, to više ne bi bio ni isti grad, ni ista priča, ni isti osjećaj. Znači, jednostavno, što je rekao dr. Popović, ja pozivam sve ljude ovog grada da budu odgovorni, da budu pametni i da jednostavno razmišljaju o budućnosti, da razmišljaju o svojoj deci i da razmišljaju o prosperitetu, u krajnjem slučaju i o kapitalu svega onoga što su krvavom mukom u ovom gradu izgradili. Nemoj da dozvolimo da budemo neodgovorni i nemoj da dozvolimo da dođemo u poziciju da prodajemo kuće za 4-5 hiljada eura u ovom gradu, jer nećemo imati šta da radimo i nećemo imati zbog čega u njemu da žije. Hvala vam puno, poštovani gledaoci. Vreme je kratko, svakako bi mogli da pričamo i o sportu i o privredi satima i danima. Kažem, vreme je ograničeno, ipak smo uspeli da se dotaknemo nekih tema. Moji gosti bili su Dragomir Lazović, direktor i vlasnik preduzeća Matiz Grupi, gospodin Miloslav Popović, direktor Zavoda za rehabilitaciju. Ostanite uz program televizije Golija, želimo vam prijetno večer.